Ćao ljudi, ovdje Hamza i danas ćemo igrati, brate mili, Minecraft. Minecraft je jedan od popularnih igrica i danas ćemo igrati na Minecraftu World Wars. Ja sam malo igrao tamo vam, samo snimam preko Mobizena. Za sad nije loš, ali meni nekako neće dobro. Meni neće sama nijedna aplikacija da radi, slaba, ne može mi snimati. Znači, dođem da poludim, snimam ja rane moje. Ne može, ne vidim, ne može. Kažem ja, hajde više, ako ne može, šta ćemo da? Znači, ovi su izgledali državinu jednu ogromnu. I ogromnog džina. Pa šta? Čovjek Lemo igra preko Xbox. Pa dobro, ja sam igrao igrala sa Xboxom. Nije to nešto, eto neki problem. Dakle, vi gađu, daj ti meni reci. A što si? O Bože. Nisam hodao balan. Kad je da sam hodao na crven? Sad ću baš. Uj, što malo baci. Uj ga. Kaže go. Ćemo samo tako. Namjesa ti mene. U glavu. U glavu. A vidiš kako on napravio lijepi dvorac. Čekaj opet da umre. Jesi normalno? Gle. Gdje se peneš? Nadam se da će ova epizoda biti uspješna. Jer ću ja ovo napraviti što on pravi. Ako se ja folirat. Evo je ovaj došao čovjek. Nešto i njemu bilo pauziralo se. Vidiš? Ko voli onako, ja nam misli na oba dvana. Ko voli onako, nek radi onako. Ko me puca? Ko me non stop puca? Samo me puca. Češ? Šeko, džavla. Oj. Spuca, puf. Ke, puf. Ke, puf. Razbi sve. I čitra, gle, čitra. Češ? Dobar je. Isto ko dobar je, no. Dođem! Šuvice ti kao ajsano. Puf! Ma nadam se da nas neće snajpersati. Ovo je samo build. Čovjek neće ništa drugo. Builda, puf! Ajde. Ajde, ja ću čekat. Ja ću čitavati na Trvars, pa to je boksaču. Mada će ova runda trajati, boksaču, ću ja čekati tako pucam.
Jess baš. Šta? Ne mogu, nešto mi malo teško. Gdje? Nemoj. Ne. Pobježam. Kako? Gdje ono? Ja, kako? Kako se to mogu održati? Oh my god. Ajde. Jo! Šta? Čitari, mrzim vas sve. Šta je ono gore? A je ono gore. Znam da je samo moja strijela zapravo. Ali šta je tu gore? Šo? Ja bi se spod pucajući. Ajde. Ajde više. Maš ti to, Hamza. Ćemo biti napet. Majmo čit, gdje? Just sad. Čekaj da se pokažem. Sa smoj. Damn it. Evo ga, izlazi čovjek. Pogodio sam. Da, pogodio sam ga, oje. Pogodio sam ga. O da. Čačeš. Ma nije lep gledaj. Ajde, šta on radi? Pa daj. Biti ovog. Gledi patliđana je. Zajebam patliđan. Sweet king, sweet. Nisi ti king, ja sam king. Ne kapirati mene. Čeče sad. Ubi. Pa neću. Evo, vidiš što čitari za klaviše. Šta ne za klaviši. Znači, nemojte čitati. Stvarno. Ne čitat, znači to je najgora stvar na svijetu. Kad čovjek vidi ti čitaš, on se bori jarane. To... Baš sad ću... Gdje si više? Sad ću ja te dođu učit. Dođu vam. To! Eto što se desi. Znači ova runda je trajala... Bože, sad ću me puno. Ne znam da li ću moći drugu epizodu snimiti, probat ću. Da je snimim nekako. Hajde započnem za 40 sekundi. Možda ni ne bude moglo
Pa, eto, igrat ćemo dok ne bude gotovo 20 sekundi, pa ćete vi. Jesam. U lobiju. Aha, dobro. Hajde završit ću ovdje epizodu. Nadam se da ste uživali. Ostavite like. Naravno, subscribeujte, šerujte video moj. I ako vam se svidio, pišite dolje u komentarima šta bi volio, šta bi vi volio da ja snimam. Znači, brutalno snimat ću puno igrica, znači, challenge neke otprilike radit, ali nekad tamo. I nadam se da ste uživali u mojom klipu. Ćao!